Gospodine Mačić, mi smo na mestu koje će na više načina spajati Tijabar i Pazar. Jedan je naravno onaj o kojem vi brinete, a to je toplovod. Dakle, iza nas je energana i ta takozvana pazarska strana, ovde je Tijabarska i sad, vi sada spajate oba dela da bi omogućili da toplovod funkcioniše kada bude bilo potrebno. U kojoj smo fazi? Da. Mi smo u okviru tog toplovoda projektovali, planirali prelaz preko reke. S obzirom na tehnologiju izrade mosta i pristupnih saobraćajnica, mi smo, da kažem, prinuđeni, odnosno moramo to da radimo fazno. Prošle godine smo došli do nekih 30 metara od ovog bedema, ove godine smo maja meseca odmah krenuli sa pripremama, pripremili cevi koje smo postavili kroz konstrukciju mosta, naravno vi ste to propratili na licu mesta, to je kraje maja, 24. maja bilo tačno. Sada smo odradili još jedan deo, sve to u koordinaciji sa preduzećem koji izvodi radove, znači, na mostu i pristupnim saobraćajnicama. Štrabak. Štrabak. Ovde smo uradili prolaz kroz bedem, što je baš, da kažem, vrlo bitna stvar. To smo uradili za 24 sata, radilo se od jutra do mraka, tako da smo kompletan prolaz kroz bedem završili i prišli do mosta. Kroz to je most, ovde gde stojimo, da, to je baš tu gde stojimo, iza nas, tako da su cevi došle negde ispod ovih, blizu ovih podupirača, praktično do samog mosta. One su trenutno zakopane, taj kraj cevi je obezbeđen i zakopan, da ne bi došlo do oštećenja samih cevi. Čekamo dogovorno sa njima, sutra imamo sastanak, taj radnik koji imamo svake nedelje, gde ćemo, otprilike mislim da ćemo možda i tačno da odredimo termin kada možemo mi da nastavimo s ovim radovima. Sve te cevi koje su sada nastavljene, položene, ispitane su, tako da je to konačna i pozicija cevi i konačno sa ugradnjom smo završili. Sada imamo spajanje samih cevi na mostu i sa jedne i sa druge strane. Ajmo malo cifre. Od energane do ovde gde stojimo, koliko metara je urađeno sa Tijabarske strane, s obzirom da sve to vodi kasnije tamo ka tehničkoj školi? Pa vidite, to sad te cifre. Mi smo neki prošle godine uradili negde oko kilometri po trase. Tako, hoću da steknu ljudi utisak koliko je to. To su, ovde imamo nekih 400 metra cevi, znači od energane. Sada smo nastavili sa tim cevima, znači imamo nekih, ja mislim da je otprilike oko 100 i nešto metara. Sa prelaskom preko bedama to je blizu 150-60, kroz beden 60 metara. Tu ima i neke krivina, je li tako? Naravno, naravno. Evo vidite ovde, tu je šahta vodovodna, velika, tako su ovaj, ti tehnički uslovi, to je ta vodovodna gde smo i zbog statike samog toplovoda i zbog pozicije te šakte radili praktično promenu trase. Tako da sve to ide, kažemo, u okviru našeg posla, sve to se radi na terenu, sve to moramo da rešavamo na terenu i za sada to ide sve kako treba. Mi govorimo o sekcijama, ja ću vas sad zamoliti prvo da mi kažete dokle se stiglo kad je u pitanju Pazar. Ovako, ja sam upravo sada došao iz dvorišta suda gde je u toku nastavak sekcije 3. Sekcija 3, da podsjetimo, to je veza od Pedagoške akademije, znači onog magistralnog glavnog toplovoda prema centru, do Kotlarnice sud, odnosno do Kotlarnice bujice u nastavku. Tamo su radovi takođe na vreme početi i mi smo pri kraju sa povezivanjem Kotlarnice sud. Upravo se priprema ispitivanje tih cevi, očekujem da danas bude to ispitivanje završeno, odnosno sutra, pošto 24 sata treba da stoje cevi pod visokim pritiskom 24 bara. Mislim da ćemo sutra već spustiti te cevi u rov i okončati i spojiti Kotlarnicu sud sa energanom Senjak. E sad, ono što me interesuje, to je kada ćete spojiti, skačem na to pa se vraćam na sledeću sekciju, kada ćete spojiti Tijabar i Pazar toplovod? Cevim. Upravo sam i pomenuo malo pre da mi sutra imamo radni sastanak sa izvođačima radova. Ista je preduzeće Štrabak, izvođač radova, odnosno preduzeće za puteve Odeljak ili deo preduzeće za puteve iz Zaječara. Imamo taj radni sastanak gde očekujem da mi bliže odredimo termin,
kada ćemo spojiti cevi na mostu. Onaj drugi deo, vidite sami, rade se pristupne saobraćajnice i oko toga treba da porazgovaramo i da odredimo termin. Nastavno. E sad, dajmo Tijabara sekcije, dokle smo stigli, Tijabara, šta je rađeno? Ovako, Tijabara je, odnosno naselje centrala, tu se radi o zameni cevi, to ide, apsolutno ide po dinamici, utvrđenoj dinamici, mi smo tamo već, da kažem, blizu 50% pa i više odradili u mašinskom delu. Za nedelju planiramo i prelazak preko ulice Takovske, gde treba da spojimo sada ovaj deo gde smo mi sa tim delom koji se dole radi. Tako da mislim da ćemo sve to završiti na vreme. Dole imamo nekih 1200 metara trase gde se menjaju cevi, znači blizu 2,5 km cevi. To ide, možete da obiđete, tako da se radi punom parom. I na kraju, ono što je cilj svega, to je racionalizacija, ušteda energije, to je ekološki pristup. Kada sve bude zaokruženo, koje kotlarnice izbacujete? Da još jednom po ko zna koji put ponovimo. Da, prvo, kotlarnica centrala biće izbačena iz pogona. Najveća do sada. To je ovaj krak, da, ovaj krak gde smo mi sada. Mi smo izbacili kotlarnicu Češalj, što je vrlo bitno. Sad izbacujem i kotlarnicu centrala. Ona je u naselju, u samom naselju, neuslovna što se toga tiče ekologije, tako da već maltene svakog dana dole dolaze ovi korisnici, odnosno stanari, koji hvale taj naš potez, što će sa ekološke strane biti izuzetno bitno. Međutim, to i sa druge strane, što se tiče energetske efikasnosti, jasno vam je, ovaj kapacitet kotlarnice je predviđen ne samo za ovaj deo koji je sada u pogonu, već za kompletan grad. Samim tim mi povećavamo efikasnost. Znači, rada kotlarnice koji je sada angažovan sa nekih 30-27-8%, to će naglo da se promeni i već tu možemo da kažemo da dobijemo vrlo značajnu uštedu što se tiče eksploatacije i troškova eksploatacije. Treba napomenuti da ćemo mi gore, znači u Pazaru, kotlarnicu sud, gde smo već za dva dana na licu mesta, znači ulazimo u kotlarnicu sud, isključiti iz pogona. Već imamo odrađenu vezu između kotlarnice sud i Bujice, to je bivša Progresova kotlarnica. Ta veza je odrađena, ostaju nam radovi u samoj kotlarnici sa novim postanicama i ta kotlarnica će ostati samo u delimičnom pogonu za sam objekat gde je kotlarnica. Tako da ove godine gasimo sud kotlarnicu, gasimo centralu i ogromnim kapacitetom, znači umanjujemo za ogroman kapacitet i kotlarnicu Bujica, morećemo jedan deo da ostavimo u pogonu, ali to je vrlo malo u odnosu na kompletan kapacitet. Dakle, svi radovi će biti završeni blagovremeno u oči početka grejne sezone. Moraju biti završeni. Znači, to je uslov. Uslov, znači, uslov svih i izvođača, svih, kao što vidite, ne znam da ste primetili, ovde se radi subotom i nedeljom. Vremenski uslovi, kako god bili, to se radi nekad i pod šatorima, nekad i ovako kad je vrućina, što je isto veliki problem za varenje u rovu, ali mora da se radi. Plan je apsolutno da se do 1. oktobra okončaju svi radovi o ovome što smo pričali, da to bude stavljeno u pogon. Nismo pomenuli, Magmont ima svoje mesto u svemu tome, je li tako? Jeste. Magmont je podizvođač Štrabakov, pirotski Magmont preduzeće koje se bavi ovakvim i sličnim poslovima. Ja sam naravno zadovoljan njihovim angažovanjem i dobro je što je sa ove lokacije uzeta tako jaka firma. Jer vidite, kod toplovoda je vrlo specifično da se stalno javljaju neki problemi. Ti problemi se teže rešavaju kada su to preduzeća sa strane, to pričam iz prakse, tako je, da. Ne, ništa ovako, nego iz prakse, a u slučaju kad je ta firma, preduzeće, znači odavde, sa ovog lokaliteta i samog grada, i kad je plus opremljeno i ljudstvom i tehnikom, to je za nas stvarno zadovoljstvo raditi, jer se ti problemi rešavaju dogovorno, bez neke tenzije i bez nekog pritiska. Imamo Štrabak, firmu za primer koja je svetska, i imamo Magmont, firmu za primer koja je naša srpska, imamo jednu dobro organizovano javno preduzeće Toplana, dakle, tri stvari su se stekle i evo, rezultati su dobri. Treba pomenuti i Građevince, znači to je
Saša Rangelov, znači preduzeće, odnosno radnja, preduzeće koje radi Rangitrans, koji radi taj građevinski deo i sa njima nemamo nikakav problem. Sad sam svratio normalno do centrale. Mi smo se na licu mesta dogovorili za ono što je ispalo da neće moći danas da se radi, već je krenuo drugo da radi, što je vrlo bitno, znate šta, jer neko bi tu stao i tražio da mu se omogući, ili, jer puno toga ne zavisi niti od investitora, već je sticaj okolnosti na terenu.